Ja sam Cvija, a ovo je 10 stvari bez kojih ne mogu. Prva stvar bez koje ne mogu da započnem dan je definitivno kafa i to mi je možda i najveći porok u životu. Konzument sam žestok kafe i ode od 5 do 10, ne bo. Ali eto, možda je to jedna od bitnih stvari koje me pokreće u životu. Sljedeća stvar bez koje ne mogu je definitivno vreme i to vreme u Steven Dokmanu. Tako da, kad se probudim, popijem kafu, idem u kancelariju, što možda i, možda sve smešno zvuči kad sam ja u pitanju, ali radim na nečemu što mnogo volim, a to je definitivno Steven Dokman. Sljedeća stvar bez koje ne mogu je definitivno novčanik. Da ne zvuči materijalno, bez novca se danas ne izlazi iz kuće svakako, ali tu su mi kartice i od firme, i od banke, i od firme, i od banke, i firme, i privatne, i fudbalska licenca, i teretana, i lična karta saobraćajna, neke bitne vizit karte i tako dalje. Ja stvarno mislim da ono, bez tih stvari ne bi mogao da izađem nigde. Svakako morate da imate dokumente pored sebe, a najsigurnije mesto mi je definitivno za dokumenta u novčaniku, a novčanik prosto čuvam u sebe. Tako da, to je na neki način kao mali sefić. Meni dan ne može da prođe bez sporta, definitivno. Dalje u pitanju trening u teretani, dalje je to basket ili fudbal, ali od 8. godine sam navikao da mi sport bude deo života i ja se nadam da ću biti onaj matorac koji će da džogira, koji će se smejati i koji će da trenira i po parkovima na Kalemegdanu, ne znam gde, ali definitivno sport me pokreće od malena. Odrastao sam u sport i na ulici i na terenu, tako da živeo sport i živela ova torba koja je puna svega i svačega za treniranje, naravno. Sljedeća stvar bez koje ne mogu i mislim da će se složiti većina ljudi, to je auto. Živim u Beogradu, rođen sam u Beogradu, mesto kome ne možete da živite normalno ako nemate auto definitivno ili ako vas neko negde ne vozi. Koristim ga za put, koristim ga za kratke lokacije, ja sam neko ko možda i ne voli mnogo da se šeta i tako dalje. Tako da, bez kola, ni na trening, ni na posao, ni na nastup, osim ako nije avion u pitanju, tako da. Mnogo volim da putujem. Sljedeća stvar bez koje ne mogu, to je sigurno pasoš, pasport, putovnica, kako god. Što zbog posla, što zato što obožavam da usred zime putujem letnje destinacije i da obilazim glavne gradove i prelepe destinacije, ono, prelepih zemalja. Ja sam neko ko je avanturista u tom smislu i bez pasoša ne mogu. Brojao sam skoro za posljednjih 10 godina, ovo je 14. pasoš, tako da govori o meni i kada sam razmišljao što da stavim ovih 10 stvari, među prvim je bio. Tako da, nadam se da nam uskoro neće trebati i da ćemo moći svugdje putujemo samo sa ličnom kartom. Do tada, pasaport. Stvar bez koje ne izlazim iz stana je definitivno parfem. Volim mirise, volim lepo da mirišem, volim da mi stan miriše, volim da mi kola mirišu, takav sam. Definitivno mi je pasija, su mi pasija parfemi. I istražujem oko parfema, tražim neke unikatne parfeme kojih nema nigde i tako dalje. Jedan od tih je Bakarat sigurno, pored još par parfema koje koristim. Tako da, definitivno, parfum. Sljedeća stvar bez koje ne mogu, nije mikrofon, ali jeste muzika. Muzika je deo mog života i muzika je nešto što mora da ide u pozadini da bi mi bio ispunjen dan. Što u kolima, što u kancelariji, što u stanu, što kad putujem, što na ušima, slušalici i tako dalje. A naravno i ovo je nešto što me proslavilo proteklih 14 godina, 15 godina karijere i
kad budem okačio kopački oklin, to će biti na neki način mikrofon oklin. Tako da, muzika definitivno je jedna od stvari bez koje neću, ne mogu i ne želim. Ko me zna, zna da ne mogu bez cvaja, bez naočara, nikako. Na neki način, volim da se krijem iza naočara i jako to možda nije kulturno da u zatvorenim prostorima koriste naočare i tako dalje. Ja sam neko ko voli svoje oči da krije za naočara i ne mora svako da me gleda direktno u oči. A naravno koristim ih i leti kada je to preko potrebno. Ovo je jedan od mojih najizakanijih i najomiljenijih modela. Stakla su u katastrofalnom stanju, ali su toliko kvalitetne naočare da ja to evo vidim sad tek kad ste mi uperili ovo svetlo. Tako da, naočare uvek uz mene, tako će i ostati. Dok je ovako lepih modela. I posljednja stvar, ali verovatno je najbitnija, mobilni telefon. I složit će se većina onih koje ovo gleda da definitivno ne možemo bez glavnog sredstva komunikacije danas, to je mobilni telefon. Mada je meni na ovom telefonu sve živo. Skoro sam gledao 12.000 fotografija uslikanih telefonima do... Ovo je haos. Bukvalno, ceo moj život staje u ovo jedno mali uređaj. Mobilni telefon, nažalost, ili na sreću, jedna stvar bez kojih ne mogu. I neću. Ovo je bilo 10 stvari bez kojih ja ne mogu. Pozdravljam vas i vidimo se nekom drugom prilikom. Ljubio Cvija. Ćao.